Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas spremamo projice sa ajvarom i sirom. Sigurna sam da će vam se i ovaj brzinski recept dopasti, tako da ne dužim mnogo, bacimo se na pripremu odmah. Pre svega, merica za ovaj recept vam je bilo koja čaša od 200 ml. Od sastojaka će nam biti potrebno sledeće. Sir, ja sam koristila urda sir, treba će vam palenta, brašno, ja sam koristila heljino, možete koristiti koje god želite, jedno jaje, ajvar, malo soli, praška za pecivo i ulje i jogurt. I to je to. Najpre ćemo u jednoj posudi sjediniti suve sastojke. Znači dodajemo palentu, heljino brašno, i jednu kašičicu praška za pecivo. Ja ću to dodati ovako odokativno, neću meriti tačno jednu kašičicu. To ćemo izmešati. Meni su projice onako idealan recept ukoliko vam se najave neki iznenadni gosti ili ako hoćete nešto da pojedete na brzinu, a da je zasitno i zdravo. I ja ih baš volim. Dobro, sad kad smo sjedinili suve sastojke, bacit ćemo se na mokre sastojke. Znači ovdje imam jedno jaje. Dodat ćemo 200 g sira. Malo ću to umutiti. Dobro. Zatim dodajemo jednu čašu, kao što rekoh, od 200 ml jogurta. Jedna čaša jogurta, znači. I pola čaše ulja. Ja koristim hladno ceđeno suncokretovo ulje, vi možete koristiti koje god želite. Znači nekih 100 ml da kažemo. To bi otprilike bilo to. Sipat ćemo u činiju. I to ćemo sve umutiti žicom. Mislim da su mi projice jedan od prvih recepata koje sam samostalno pripremila. I jako volim da eksperimentišem sa ukusima, pa nekad dodam ajvar, nekad dodam spanać. Zavisi za koju smo varijantu raspoloženi tog dana. Sada ćemo dodati 3 kašike ajvara. Ja koristim Anfisa ajvar, meni je najlepši. Možete koristiti naravno koji god želite ajvar. Ja koristim blagi. I ovako 3 bogate kašike. Dobro, kad smo sjedinili sad ove mokre sastojke, u to ćemo dodati brašno i palentu sa praškom za pecivo i na kraju ćemo malo posoliti. Znači sjedinit ćemo ove dve smese. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, obavezno lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Ja bih ovdje dodala još malko jogurta, jer mi deluje da je smesa previše gusta, a recimo još nekih 100 ml, ovako odokativno.
To je otprilike neka gustina odgovarajuća. Sad ću dodati, sad ću dodati malo soli. Dobro, to bi otprilike bilo to. Sada ćemo ovu smesu razliti u kalupe za mafine. Ja najčešće tako pečem projice, jer onda, kako da kažem, ne pojedem pola tepsije. To sam htjela da kažem. Pre nego što sam prebacila ovu smesu u kalupe, kao što ste vidjeli, uključila sam rernu na 200 stepeni kako bi se zagrejala. Sad ćemo ovu smesu presuti u silikonske kalupe. Moguće da će ovdje biti više od 12 komada. Ajaj, uvek prospem. Poznato je da sam smotana. Moja mama mi je od malih nogu govorila da bih i gvozdeni kliker pokvarila. Tako da čuvam tu reputaciju. A sad sam, boga mi, i gladna. Pa sad ovo radim onako na brzinu. Sad, pošto nisam luda da palim rernu 2 puta za ovih 2 ili 3 mafina koliko je preostalo, ja ću ovu malu tepsiju da stavim u ovu veliku tepsiju i ovdje ću da dodam još par silikonskih kalupa da iskoristim cijelu ovu smesu, naravno. Aha, tu su. Pa ja verujem da neće biti više od 3 komada. A moraju biti sad sva 3 plava. A neće biti. Sad kad bude 1. Loša procena. Pa realno mislim da je to za 1. Da ne bi trebalo sad. Jao, ne mogu da verujem. Znači da će ispasti 13 komada. Ništa, ajde onda još malo da dopunim. To je sigurno zbog onog jogurta što sam dodatno sipala. Pa ništa, to je to. Nema šta. Sad ću da preko svih projica da dodam malo susama. I spremne su za rernu. To bi bilo to. Spremne su za rernu. Sad, pošto nam se rerna zagrejala, prebacit ćemo projice u rernu. Peći će se na 200 stepeni od 20 do 30 minuta. Možete provjeriti sa čačkalicom da li su gotove. Prošlo je nekih 20 minuta, ali meni deluje da je ovo gotovo. I projice su pečene. Izgledaju sjajno. Sad ćemo to prebaciti na tanjir. Tačnije, sačekat ću da se malo prohlade, pošto su vrele još uvek. I ništa, onda moramo da probamo da vidimo kakav je ukus. Ako ova 13. projica ne napravi zavadu u porodici, ja stvarno ne znam šta će. To mi je isto ono kao kada poručite picu i onda vam iseku na nejednake parčadi. Znači, ne možete to raditi.
Ništa, morat ću da sklonim ovu 13. Projice su se ohladile, tako da je preostalo još samo da ih prebacimo na neki tanjir. I smislila sam kako ću da rešim problem ove 13. projice, a to je da je pojedem sada. I ovo je famozna 13. verovatno najveća. Za kraj je preostalo samo još da probam. Prvo da vam pokažem kako izgleda. Presek. Mekane. Kao duša. Da probamo. Odlične su. Ja bih ovdje iskreno možda dodala još kašiku 2 ajvara. Ako ste ljubitelji ajvara. Ovako se sad osjeti se mešavina ajvara i sira. Ali možete slobodno dodati malo više ajvara. Zaista su preukusne. Neću ipak pojesti cijelu 13. Ostavit ću mitru pola. I to bi bilo sve od mene u ovoj epizodi. Obavezno probajte ove projice i pišite mi vaše utiske u komentarima. Također, ukoliko imate neke predloge, šta biste željeli sljedeće da vidite na kanalu, pišite mi. Hvala vam na pažnji, vidimo se uskoro. Bye!